Nakon trogodišnje pauze u razmenama predstava, u subotu je saradnja dva prijateljska pozorišta nastavljena gostovanjem pozorišta Janko Veselinović iz Bogatića u Smederevskoj Palanci. Bogatički teatar je ovom prilikom izveo predstavu rađenu po tekstu Dušana Kovačevića Život u tesnim cipelama. Naviknuta na kvalitet bogatičkog ansambla, publika je, iako sa visokim očekivanjima, predstavu ispratila burnim aplauzom. Emocije aktera predstave više su imale veze sa susretom starih poznanika. Sa plinom, a pušiš. Jesi ti normalan, čoveče? Ti nisi normalan. A nisam normalan. Naravno da nisam normalan. Ja sam dočekao da mi je na halu koju sam gradio, koju sam proveo čitav život. Ostavio sam 20 boca u krugu fabrike. Evo, sami ste pomenuli nakon 3 godine ponovo u Smederevskoj Palanci i ta činjenica govori u prilog onome što ste nam pokazali na sceni, da su neka teška vremena i da je kultura, nažalost, ukočila, da se ljudi ne posećuju, da pozorišta ne putuju, a nekada su pozorišta bila najbolji ambasadori svojih sredina. Sigurno, bismo pre nekih, sad ne mogu se tačno, 6 ili 7 godina, Bogatići je potpisali jedan protokol o saradnji amaterskih pozorišta. Između ostalih potpisnici su bili i pozorište iz Smederevske Palanke i još 16 pozorišta. Nažalost, obilazimo pozorište po Srbiji i slične su situacije u svim amaterskim pozorištima. Kriza je učinila svoje. Mi na svu sreću nekako opstajemo, jer pored svih ovih političkih turbulencija imali smo podršku svih vlasti, a promenili su se, verujte mi, svakakve kombinacije kod nas u opštini. Ali ono što bi trebalo amaterizam da krasi, ono što jednostavno može da održi pozorišta poput naših, jesu upravo ti ljudi koje srećemo po Srbiji, jesu ta putovanja, razmene tih predstava. Evo, mi u oktobru mesecu imamo naše pozorišne susrete, Martinovi dani posvećene čoveku koji je osnovao pozorište. Pozorište iz Palanke je godinama već učestvovalo i nadam se da će najzad i ove godine se pojaviti posle par sušnih godina, što se nas tiče. Mala zemlja, a postali smo svi jako daleko, upravo kad govorimo o tim vremenima. Rekli ste, prevazići ćemo ih, vi ste napravili prvi korak, evo vas u Palanci.
isto ste rekli, publika sjajno prihvatila vaš doživljaj gostoprimstva u Palanci nakon 3 godine. Mi smo oduševljeni, nismo ni sumnjali, pošto, kažem, godinama smo već u Palanci. Palanka je, znači, za nas uvek bila pojam što se tiče pozorišta, gradsko pozorište iz Palanke, ne samo u Bogatiću, pošto putujemo širom Srbije, gde god se pomene ime gradskog pozorišta Palanke, pominje se sa uvažavanjem. Ja sad ne znam, nadam se da se i ovde dešava nešto novo u samom pozorištu, nadam se da ćete i vi početi da putujete, da se družite sa nama, sa prijateljima. Evo, mi sutra idemo u Petrovac, na Mlavi, tamo su isto izuzetno dobri ljudi, dobri prijatelji, oni dolaze kod nas. Suština amaterizma jeste, znači, ta razmjena predstava, jer ako amater jedan provede 2 ili više meseci u pripremi jedne predstave i odigra je možda 5-6 puta, onda to nema svrhe. Znači, da što više naroda širom Srbije vidi to što neki put amateri urade mnogo bolje nego i profesionalci kad odigraju to srcem, kao što smo i mi, nadam se, večeras preneli bar deo one emocije koji smo imali na publiku. Dolaze i hvala Bogu, evo sad ti naši glumci koji su završili akademiju, rade sa klincima u omladinskoj sceni, trenutno pripremamo tekst Kuće od Ljubomira Razumovske. Nadam se da ćemo i sa tom omladinskom predstavom imati prilike da gostujemo ovde, pa ćete videti tu mladost, a želeo bih da i u Smederevskoj Palanci vidim što više mladih i novih lica. I naravno da ostanu ovi ljudi koji već godinama poznajemo i sa kojima imamo izuzetno nekorektno, nego fantastično saradnju. Hvala vam na ovom razgovoru i ja se nadam da budućnost amaterizma postoji. Ja se nadam da je ovo neki novi početak. Predstavu U život u tesnim cipelama na scenu Bogatićkog teatra postavio je Zoran Đonlić, kome je ovo bila i poslednja predstava rađena u matičnoj pozorišnoj kući. Razlog koji gospođu Đonlić dodatno emotivno vezuje za ovu predstavu. Evo, ja sam sa vašim kolegom upravo pričala o predstavi. Predstava sadašnjica, slobodno možemo da kažemo. Nadamo se da će uskoro biti neko prošlo vreme, ali sad je tako kako jeste. Odigrali ste vrlo potresno priču jedne kuvarice u fabrici cipela. Kako ste vi doživjeli celu situaciju? Pa, vidite, mene za ovu ulogu vezuje nešto dvostruko. Ovu predstavu je režirao moj pokojni muž, Zoran Đonlić. Pa mi je i zbog toga ova uloga jedna od, ne jedna, nego najdraža do sada, jer to je njegova poslednja režija, to je njegov testament koji je ostao u našem pozorištu. A drugo mi se dopala ta kuvarica rada, jer sve ovo vreme koliko sam u amaterskom pozorištu, uvek sam volela da igram žene iz naroda. Jer uvek sam tu pronalazila neku inspiraciju, nešto me vezivalo baš za te žene iz naroda, a kuvarica rada, naravno, i situacija sva ta koja je dovela do toga da kuvarica rada bude to što jeste, ta stradanja koja su nas zadesila poslednje godine. Godinama unazad vi ostvarujete dobre uloge, evo to ste pokazali i sad, ja sam i sa vašim kolegom u razgovoru pomenula vaše pozorište kao vrlo kvalitetno amatersko pozorište, samo po tome što nema profesionalne glumce, a vi slobodno možete da kažete da dobrim delom imate i profesionalce, jer ste ih čak 3 iznedrili. Pa jesmo i mi se ponosimo tom decom, to su naša deca koja su bila u dečijim predstavama, koja su rasla uz nas, zavolela pozorište, otišla na akademiju, završila akademiju, sada su to profesionalni glumci, imamo 3 profesionalna glumca iz našeg pozorišta. Što se same predstave tiče, pretpostavljam da će se njen život tek nastaviti, postoji li i festivalski život ove predstave? Pa hoće, mi sutra gostujemo u Petrovcu na Mlavi. To je festival glumačkih ostvarenja i to nam je jako drago gostovanje, kao što nam je bilo i večeras drago gostovanje, jer mnogo uspomena nas vezuje za Palanku. Naprimer, ja sam ovdje bila pre 40 godina, kao da je bilo juče u ovoj slačionici, kad je nestalo svetla pa nam je publika palančka zapalila sveće pa smo tako igrali. Ovdje uvek naiđemo na te stare prijatelje koji
su zaljubljenici u Boginju Taliju kao i mi. I uvek se lepo osjećamo ovde u Palanci. Publika je sjajno primila i ovu predstavu, iako je palanačkoj publici ovo druga verzija predstave Život u tesnim cipelama. Sjajna predstava, a pretpostavljam zato što je i prepoznalo prijatelje na sceni. Pa jeste, i drago mi. Mi smo zadovoljni reakcijom publike, jer nas to uvek raduje. Nas amatere uvek raduje reakcija publike. Jer mi igramo iz ljubavi, igramo za publiku. Ne ono da se dopadnemo publici, nego da osetimo da smo posao uradili dobro. Pitaću i vas kao i vašeg kolegu, evo, dosta je pauze bilo u razmeni predstava između Palanačkog i Bogatićkog pozorišta, osjeća se kriza u kulturi, pogotovo jer kad je kriza, kultura prva strada. Kako je vaše pozorište prevazilazilo sve teške momente, a pretpostavljam da ih je bilo? Pa ne znam, ja, mi uvek volimo to da kažemo, da mi nismo imali tako velikih problema što se tiče tih materijalnih problema, ne znam šta je moj kolega rekao, ali ja koja sam već 40 godina u amaterizmu, ja sam zadovoljna našom sredinom kako neguje taj pozorišta amaterizam. Naiđu ljudi koje mi brzo, da ne kažemo pametimo, nego kojima brzo pokažemo da šta je amaterizam i šta je pozorište. Tako da oni promene mišljenje ako krenu nešto drugo, van amaterizam. Onda ćemo morati da naučimo vašu školu. Pa, možda. Hvala vam na ovom razgovoru i na ovoj divnoj predstavi. Hvala i vama.